Pevačica Ivana Šašić kaže da je znala da Melina Džinović vara pevača. Ona ističe da su svi znali da kreatorka voli da švrlja. Ivana Šašić progovorila je o razvodu, a njena izjava izazvala lavinu komentara. Svi smo mi znali da Melina tamo negde švrlja i da tome mora doći kraj. Što se nje i Harisa tiče, nekako smo svi očekivali da će se ovo desiti. Da se ne lažemo, to je javna tajna, tvrdi Ivana. Bivša reality učesnica se također osvrnula na razvod Dragane Mirković i Tonija Bijelića. Ja sam pevala na veselju kada se rodila Melina. Sećam se toga, iako je bilo previše od 2 decenije. Dragana je jedan divan čovek. Ako mene pitate, ovo niko nije očekivao. Duže poznajem Tonija nego Draganu. Poznavala sam i njegovog oca. Bez obzira na neke Tonijeve izlete, svi smo mislili da će Dragana to svojom dobrotom sačuvati. Ona je divno stvorenje, ali sve mu dođe kraj, poručila je Ivana Šašić. Ja nisam ucveljena, jesam prevarena, ali sam se zbog prevare i razvela. Na kraju sam zahvalna toj ženi sa kojom me prevario. Ne znam da li bih se mogla i razvesti drugačije, rekla je Ivana jednom prilikom.